U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braćo i sestre, danas, 15. decembra po starom julijanskom kalendaru ili po novom 28. decembra, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetog sveštenog mučenika Elefterija, episkopa, mater njegovu Antiju, kao i mučenika Horiva, eparha. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Beseda mitropolita Limasolskog Atanasija. Naslov besede: Bezizlaz savremenog sveta i radosni put ka Hristu. Vidio sam mnoge ljude koji su obražavali da je kolega ili prijatelj rekao nešto o njima. I to nešto što objektivno bi bilo sasvim na mestu, pa ih je i zbog toga obuzimao gnjev kada su se bukvalno takvi pretvarali u zveri. A radilo se samo o proizvodu njihove uobrazilje. Sam stvoriš mit i gneviš se zbog njega. Vrata licemerstva. Gor čovek neće da bude onakav kakav je, nego se veštački ulepšava, da. Interesuje ga mišljenje drugih, šta će o njemu reći, hoće li drugi da imaju dobro mišljenje o njemu, skriva svoj gnjev iza osmeha svoga. Znate te osmehe kad bi hteo da pojedeš drugoga ili pokušavaš da mu se osmehneš, a u tebi zapravo sve ključa, trudiš se da ne pokvariš dobru sliku o sebi ili, kako danas kažu, svoj imidž. Gordost hrani naše grehe, jer se gord nikada ne kaje. On nema čak ni potrebu da se kaje, jer smatra da je sve dobro, sve kod njega u redu, sve je lepo. I zašto bi se kajao? I pošto kod njega je sve u redu, on svoje grehe čuva kao ispeglano i uradno složeno rublje, s tom razlikom što ih nosi u sebi na radost nepomjanika. Gordost, kao uzročnik nemilosrđa, ne dopušta ti da saosećaš sa drugim u njegovoj nevolji. I ti postaješ grub, veoma grub, sažaliti se na nekoga, na postradalog, namučenog, ogorčenog čoveka, to je ljudski. Ali još uzvišenije duhovnije radovati se radosti drugoga. Na primjer, ako je neko dobio neki novac veliki, iznenada, nije se ni nadao, pa kaže: znaš, dobio sam 1.000.000 lira u nasljeđu. Ti u sebi govoriš: a ja sam izgubio. Srećnik, dobio je toliko novaca. Eh, da sam ja dobio, dao bi mu pola. Naglas međutim kažeš: o, baš mi je drago, veoma si me obradovao ovom vešću. A zapravo u tebi se sve okreće. Kako se obradovati tuđoj sreći? Pomišljaš na sebe: što nisam ja dobio? Kako se obradovati uspjehu drugoga? Kako osjetiti sreću zbog njegove sreće? Šta će tek reći o najuzvišenijem? Kako se obradovati radosti svog neprijatelja i biti srećan zbog njegove sreće? Jer ti bi hteo da vidiš kako se on zapravo muči, a ne kako doživljava sreću. Dakle, gordost je uzrok nemilosrdnosti, jer ne zna za sastradavanje. Ona je surovi sudija, grubim rečima sudiš drugome. Na sabranjima koje su se odvijala u sveštenom kinotu Svete Gore, u manastirima ili skitovima, ponekad je bio prisutan neko ko upotrebljava grupe reči. Drugi bi mu tada rekli: osladi malo svoje reči, oče, osladi. Postoji takva svetogorska fraza: dobro, čovek je pogrešio. Ali zar treba tako obrušiti na njega i poniziti ga? Naravno, mi ne prihvatamo to što je on učinio, osuđujemo njegovu grešku, ali to možemo da izrazimo i lepim rečima. Osladi svoje reči i ne budi surovi sudija drugome. Zar mu je malo sopstvene nesreće? Gle, starac Pajsije, taj veliki sveti čovek, govorio drugima, čak i o najgorem čoveku, govorio je tako da ga je predstavljao kao veoma simpatično. Dakle, starac Pajsije je đavola nazivao tikvanu, ili đavola, ili tako nešto slično, jer nije hteo da koristi grube i teške reči. Gordost je nečovečni sudija. Gor čovjek postupa na izgled kao da je pravedan i da pravilno uzvraća, ali on uzima nož, raseca te na dve polovine,
njega ništa ne interesuje šta je pravedno, pogubiti drugog čoveka, kao u Solomonovom slučaju kada su dve majke polagale pravo na isto dete. Da bi pokazao šta znači majka i da bi doneo pravdu, Solomon je rekao, dobro, obe žalite dete, ali ne možete da dokažete čije je. Uzmite nož, presecite ga na pola, pa neka svaka uzme svoju polovinu. U to vreme sudijine reči izvršavali su se istog trena. Jedna žena uze nož, ali istinska majka reče, neka, zadrži ga sebi samo da ostane živo. Da, gor čovek je nečovečan sudija, njega ništa ne zanima, u ime pravičnosti drugoga može i da ubije. Dakle, ona je majka bila prava majka onoga koja je rekla, samo nek ostane živo, uzmi drugu polovinu moju. Pravičnost Božja je drugačija. Zato sveti Isak Sirijski kaže, Boga nikada ne nazivaj pravičnim, Bog je nepravičan. Zašto? Kako Boga nazvati pravičnim kada primorava sunce da svetli pravednima i nepravednima i šalje kišu i grešnicima i svetima? Kiša treba da pade samo svetima, a ne grešnicima, zar ne? I sunce treba da sija samo pravednima, a ne nepravednima. Bog je čovekoljubiv čoveč, on je ljubav i njegova pravičnost je nešto drugo. Njegova pravičnost nije u tome da ako te je neko udario, udariš i ti njega, nego u tome da ne odgovoriš na udarac. Odgovor dobrotom na zlo, eto, to je pravoslavlje. Je li ljudska pravednost takva? Nije. Ako ti je neko uzeo odeću, teraš ga na sud. Božja pravičnost kaže, daj mu i preostalu odeću. Koliko je primjera u starečniku, kada su lopovi podvižniku pokrali sve, ama sve, ostavljujući recimo samo rasu prljavu. On je trčao za njime i vikao, uzmite i rasu, zaboravili ste je. Na Svetoj gori živio je jedan starac po imenu Teofilat, kome su ribari krali grožđe. Jednom kad se vratio od nekud, zateko ih je u vinogradu. I da ih ne bi uvredio, popeo se na drvo. E šta je uradio? Presedeo tamo 3-4 sata, sačekao je da sve oberu i odu. Nije hteo da se uvredi. Kakva veličina! Gordeljevac je nešto suprotno, protivnik Boga i koren kule. Tema gordosti toliko je delikatna da je Sveti Jovan Lestvičnik kaže kako je nalik na tronožac. Kako god padne jedan krak, uvek ostane okrenut na gore. Ova tema tako lako može da rani čoveka, da je zaista potrebna ogromna pažnja svakog od nas kako bi mu se pomoglo da zadobije taj lagani istovremeni, tako teški veliki dar smirenja. Smiren čovek je istinski slobodan, ljubazan, tih, miran. On nema nikakve probleme ni sa sobom ni sa drugima. Hajde da uzrok gordosti tražimo u sebi, a ne u drugima, jer je ona koren svih zala. Bogu našem slava i hvala, vavijek. Amin.